mlada zvezda Stefan Koković koji je radio fotografije za Aleksu Jelića, također na promociji. Zdravo te. Ćao, ćao. Kako ti? Mnogo si lep danas, moram da primetim. Kao i u... Hvala ti Bože. Ove, sjajno sam, oduševljen sam promocijom, oduševljen sam kompletno i albumom, preslušao sam ga, mislim da ga znam na pamet, te album. Ali dobro, znaš šta, kada radiš ipak fotografije koje moraju da budu u duhu tog albuma, mora sam da ga preslušam. Naravno, Aleksa mi je prijatelj, pa i sa zadovoljstvom. Reci mi koja se pesma izdvojila, pa to mi... Ma ludi i mladi u svakom slučaju. Mada Javna tajna je divna, divna zaista. Štefane, ja sam načula nešto, da se go tebe sprema, nešto ti zakuvava, neki single, pevanje, pa što je tačno to? Pa, sada spremam single, odnosno snimam ga upravo, ja mislim da je ovo treći dan da završavam sa tim snimanjem i trebalo bi da izađe krajem ovog meseca. Napravit ću neku manju promociju, u svakom slučaju bit ćeš ti obaveštena prva, veruj mi. Ali imaš li vremena da spavam? Slabo. Ogledaš neki film? Film, idem u bioskop.